Ovog puta bih vam predstavio još jedan novi proizvod u asortimanu Aqua Lighta. Inače, ovo su barski stolovi okrugli, prečnika 58 cm, visine 110 cm. Ovo je, ukoliko želite ekskluzivni izgled nekog događaja, svečanosti, rođendana, onda su ovi poliuretanski barski stolovi zaista jedno od najboljih rešenja. Vrlo lako se mogu pomerati, znači lagani su. U kompletu ovaj barski sto dolazi sa kaljenim staklom koje se postavlja ovde i ima tačno svoj žljeb i koje je obasjeno putem ove LED rasvete. Ovaj nameštaj je posebno vidljiv noću i od jednog jednostavnog prostora daje posebno ekskluzivni prostor za vašu svečanost. Inače, u našoj ponudi Aqua Light možete pogledati i razne druge svetleće tabureje, kocke, kugle, lopte, raznorazne vaze koje imamo za svečanosti i sve to možete videti u našem prodavnici u Zrenjaninu, Beogradu i Novom Sadu. Naravno, ukoliko želite, možete ga poručiti preko našeg web shopa aquaplanshop.rs ili naravno pročitati nešto više na našem edukativnom sajtu aquaplan.co.rs.